Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas je jedan potpuno drugačiji video, nema veze sa receptima, ali vrlo emotivan i jedan deo mog života koji sam želela da podelim sa vama. Ovo sada što imate priliku da vidite jeste kupatilo koje je staro sigurno 40 godina, ako ne i više. Dakle, sve što vidite je u izvornom stanju. Inače, u pitanju je kupatilo, odnosno zapravo stan, koji je moj tata kupio još pre 30 godina, odnosno kada sam se ja i rodila. Tada kada je kupio ovaj stan, on je želeo da ga renovira. Onda možete zamisliti nakon toliko vremena kako ono izgleda. Imali ste priliku da vidite kako ja s vremena na vreme popravljam ovu kadu, ali verujte mi da njoj više nije bilo spasa. Pločice smo također farbali gomilu puta, ali ono što je staro ne može nikada biti novo. Nažalost, tata je stradao, bio je dugo bolestan, kasnije je i umro i sve je stalo. Naravno, ja sam se školovala, menjala poslove i verujte mi da renoviranje kupatila nikada mi nije bilo ni u planu. Sve do pre 2 meseca, kada sam sasvim slučajno pričala sa komšijom koji mi je rekao da počinje da renovira kupatilo, da je pre 1 godinu dana nabavio pločice po 400 dinara po metru kvadratnom, a inače znate da su sve pločice pa i dostižu 3, 4, 5 hiljada i više, pa sad ako imate veće kupatilo to bude stvarno velika investicija. Ja sam to prenela mami i nas dve smo jedan dan odlučile da odemo i pogledamo ponudu tih pločica, čisto da vidimo da li postoji mogućnost da mi pronađemo nešto za nas, pa da onda izračunamo i stavimo sve na papir da li je to nama izvodljivo da uradimo. I tako je i bilo. Inače, u pitanju je Domino, to je u Novom Sadu, ne znam da li ima u drugim gradovima, nisam sigurna. I sad, evo, imate priliku da vidite ovdje jedan deo gde su povoljnije pločice, odnosno imate po 400, 500 i 900 dinara, sad sve zavisi od toga šta vi tražite, šta želite. Ovo su neke podne pločice. S obzirom da sam ja u poslednje vreme i sve što sam krečila i šta god sam renovirala, sve je bilo u krem boji, tako da se mami već ta boja pomalo smučila. Međutim, mi smo ove što sada dodirujem pločice ipak izabrali, meni su se najviše dopale i nekako mislim da će se najviše kombinovati u prostor. Ovo što sada vidite, ovo je ogledalo koje sam kupila i također još neki delovi, isto je bilo povoljno oko 2000 dinara, ali mogu reći da nije nekog kvaliteta, samo ogledalo je u redu, ali sve ove ostale stvari kada smo zakačili iskreno mogle da bude i nekog bolje kvaliteta, tako da to ostavljam još za, da kažem, izbor, zato i nisam bušila pločice, već samo u fugne, u slučaju da mi se ne dopadne. Mislim da je to sad nije ni bitno, to je dekoracija i poslednja stvar. Ovdje sam još malo birala pločice i na kraju se opredelila za ove, kao što vidite, neke kapućino krem boju. Također sam slične pronašla i podne, tako da sam napravila neku kombinaciju koja se lično meni dopala. Ja volim kada su boje jednostavne, da nisu drečave, tako da ovo je neki bio moj ukus. Vidjet ćete do kraja kako je ispalo. Ono što sam još radila jeste i štemovanje struje, zato što mi je jako bila daleko utičnica za veš mašinu i to je predstavljao stvarno veliki problem, ali dok imate onako kupatilo stvarno je vrlo teško to uraditi, tako da je sada bio idealan trenutak da i to uradimo. I kada sam došla i konačno vidjela struju iznad veš mašine, bila sam oduševljena. Ovdje sam dokupila još neki ostatak materijala, pločice su stale ovdje u predsoblju. Također kupila sam i farbu za farbanje svih radijatora, kasnije i drvenarije, to ćete vidjeti. Sad ovdje sam sasvim slučajno svratila do Kineza velikog u centru La Sorella i pronašla sam kao
Ovu preslavku za veš mašinu baš mi je bila simpatična zato što ima i ove džepiće da stavite sa strane, a kažu i da je nepromočiva. Vidjet ćete na kraju kako ona izgleda u prostoru. Dok sam ja to pazarila, majstor me je nazvao i rekao da je jedan deo pločice zalepljen i da je pravi trenutak da sad dođem da vidim kako mi se dopadaju. Tako da sam snimila ovaj trenutak kada mama otključava stan i ovdje sad već je moglo da se nazre kako će otprilike da izgleda kupatilo i prvo su mi se učinile da su mnogo svetle i da sam pogrešila. Ali to je samo prvi utisak, vidjet ćete do kraja. Na kraju sam bila stvarno jako zadovoljna kada se to sve zajedno uklopilo. Evo ovdje farbe. Ono što bih vam preporučila za farbu jeste obavezno da uzimate i podlogu i farbu da ne biste morali posle 2 godine ponovo. I evo ovdje je majstor već zalepio sve pločice, uradili smo struju. Postavljen je novi vodokotlić koji je niže, nije više tako mnogo visoko montažni i kada za koju sam se odlučila je ova plastična akrilna, dolazi u setu sa oblogom i podkonstrukcijom. Ovdje je to bilo najjednostavnije rješenje. Ja lično nisam želela da zidam zato što nikad se ne zna šta će se mijenjati i ovo je nekako najjednostavnije da kadu prosto izvučete i da radite neke izmene. Kao što sam rekla, kadu zajedno sa ovom zavesom i kotlićem sve sam poručila na neviđeno i eto, za sada sam stvarno zadovoljna. Ove police što imate priliku da vidite, za njih sam posebno emotivno vezana, jer je njih još moj tata tada pre 30 godina doneo sa sela od njegove mame, odnosno moje bake. Tako da za mene imaju izuzetno veliku vrednost i njih smo se potrudili da jako lijepo ofarbamo i vratimo. Danas još dugo služe. Ja se nadam kao uspomena na moju baku, a naravno i tatu. Mislim da bi njemu sigurno isto bilo veoma drago. Sad ovdje možete da vidite i podne pločice. One su također svetle. Prvo sam se plašila da se neće uklopiti, ali meni se opet nekako ta kombinacija dopala zato što malo otvara prostor. Još mi je preostalo da kupim tepih za kupatilo, još neke stvarčice, ali eto sad vam pokazujem ovako kako izgleda odmah nakon radova i ribanja kompletnog. Ovdje vidite i drvenariju da je ofarbana. Neke kvake sam menjala, neke nisam, bile su u redu. Što se tiče drvenarije, jako sam zadovoljna kako je odrađeno. Menjala sam i kvaku na ulaznim vratima. Ono što bih vam toplo preporučila jeste da obavezno, ako se odlučite da farbate drvenariju, da obavezno kupite i podlogu i farbu, da ne biste morali da ponavljate taj postupak jer vrlo brzo sama farba ispuca. To sam radila pre 3 godine i sve je ispucalo, tako da sa podlogom je to mnogo bolje i kvalitetnije. Svuda smo farbali i drvenariju i radijator, tako da je sve pobelila. I eto sada da vidite još par slika ovako pre i posle. Mene je ova stara kada izluđivala. Prvo što se stalno dno krunilo, drugo što nije imala tu oblogu, tako da mi je izgledala stvarno katastrofa. Ali ukoliko još uvijek imate takvoj problem sa tim, imate video, ja sam snimala kako sam se borila sa njom i kako sam ja nju sa Metal Gitom uvijek sređivala i farbala sa onom farbom za kadu. Hvala Bogu i konačno sam je promenila. Vi mi pišite ako slučajno imate ovu akrilnu plastičnu kadu kod kuće, kako je održavate. Kažu da ona ne sme da se briše sa nekim abrazivnim sredstvima, tako da za sada je brišem samo sa nekim blažim sredstvima, sapunom i sa toplom vodom. Iako ja jako volim onaj cif sa limunom, ali još uvijek ne smem da je probam zato što se bojim, pa mi vi pišite da li to sme ili ne. Za razliku od metalne kade, mnogo je toplija, ali je nešto uža, jer su samo stranice šire, a ona je malo uža, barem je ova moja takva, ali estetski vrlo lepo izgleda. Nadam se da će nas
dugo služiti. Na kraju mogu da kažem da sam stvarno jako zadovoljna, da mi se sve mnogo dopalo, da sve polako dobija novi sjaj uz uspomene koje će ostati zauvek poput bakinih polica. Jedino čega mi je mnogo žao jeste što nije tata sa nama da dođe i da vidi ovo kupatilo i mislim da bi mu bilo jako drago i da bi sigurno bio ponosan na mene. Ja osjećam da je on sa mnom, on je u mom srcu, uvek je uz mene, ali mnogo bih voljela da je tu da to vidi i mnogo bih voljela da čujem šta bi mi rekao, ali neke stvari, nažalost, ne možemo kupiti novcem, zato cenite sve drage koje imate. I na kraju ovog videa skoro se nisam i rasplakala, ali namjerno ne želim to da isečem jer ovaj video je i uspomena na mog tatu. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u ovom mom renoviranju. Pišite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.